Ovde, ko na takmičenju? Pa da, čuli su da ide riba, ali slabo izgleda, ona je juče sneg i kiša poremetilo malo, pa valjda će biti bolje. Probat ćemo, pa ćemo vidjeti. Ne damo se. Ne damo se. Probat ćemo sve što znamo, pa ćemo vidjeti. Ovaj čovjek ima pored, tamo imaju, a mi ovdje u sredini kao da, ali opet kažem. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Koliko poznajete ovaj teren? Slabo da vam pravo kažem, slabo kažem. Uglavnom ja i Čali idemo na Dunav, na Veliki Liman. A ovdje dođemo, da ovo je prvi put jer smo čuli da ide. A izgleda da ne ide. Tako da čekamo da otvore sezonu, ne zna se šta će tamo biti u Apatinu. Jedni su zabranili, jedni nisu branili, ne znam. Mi smo bili pred novu godinu i lepo smo pecali. A kažemo, ovdje smo prvi put sad došli da vidimo šta ima. Inače, odemo zimi na Čičove. Tamo vatamo neke sitne bodorke. Crven perku, dikoju babušku. Zimi baš mnogo izbora i nema. Pa nema, to nam je najbliže. Mi smo iz Sombora, onda nam je najbliže tamo od par kilometara. Kod brane odemo i smrznemo se i daj kući. Prva danas, da. Vidjeli smo da nije lako da se izvuče, ima granja, ima dosta prepreka. Ima dosta zapinjača u vodi, ali nekad se udica ispravi, desetka udica, dvanaestka pa se ispravi, pa ne ostane sistem čitav. Pa ovih dana, znači prošle nedelje, hvatali su se primjerci preko kile, ali ja nisam imao tu čast da uvati. Znači, prosek je bio tako preko pola kile. Koliko je moglo da se ulovi za dan? Pa, ljudi iz čanca mogli su i po 10 kila da navate. A mi s obale slabije je bilo. Dobar dan. Zdravo, zdravo. Hoće nešto? Pa ja imao sam jednu. Dobra? Pa tu je. Ova kila. Dobro. Iako je juče bilo nevreme veliko, tuda sneg je bio padao, kiša jaka, bili smo na vodi, evo dvojica nas, kolega i ja. Bilo je lepo, solidno, fino. Hvatala se babuška, krupna, velika. I tako, bili smo dokasno sinoć. Evo, dolazimo danas ponovo ujutru. Malo smo zakasnili, ali dobro, gužva već, evo vidite, ima, sprema se. I tako, vidit ćemo da li će danas biti nešto, neće. I tako. Vi imate čamac, to je velika prednost ovdje. Jeste, da. Jeste. Prednost je velika, čamac. Može se prići gdje god hoćete, mjesto gdje god hoćete možete naći u čamcu. S obale vidite, gužva je velika, ne može se mjesto naći baš tako, ali opet ću reći, čamac je prednost velika, velika, velika. Kolega čisti vodu, malo iz čamca.
kišice je noćas bilo ponovo. Tehnika plovak. Znači to plovak tehnika, klizeći plovak, fiksni plovak. Ne hrani se, primame nema nikakve. I to je to, babuška je okupila se riba gomili i tu je, znači vata se lepo. Neko ovaj isprobava dubinsko pecanje s hranilicom, crve gliste. Neko ovaj plovak voli, neko ovako, neko onako. Da to bude ovdje ovako svake zime? Pa boga mi svake zime. Znači svake zime i u kasnu jesen. Onda dolaze, znaju da se tu riba zavlači i dolaze ljudi da pece. Tu dolaze. Kako ocenjujete današnji dan? Današnji dan? Pa, koliko smo vidjeli da su uvatili, ako svi skupimo, valjda ćemo imati za tinjiraču jedno. Neko će glavu, neko rep, a neko žutu supu kad dođe kući. I to će biti to. Kako ko? Bude li ponekad teških reči između onih koji su u čamcu i ovih koji pecaju sobu? Pa imam, mogu vam reći, jer ipak su ovo starosedeoci, ovi ljudi sa strane dolaze, jel? I onda, ovo je sobale, nema mesta, ovo je iz čamca stane gdje može ili gdje hoće. I boga mi ima toga, ima, jel? Bacaju se i dubinkom pece i onda ljudi ne vide, zakače jedno drugog i... A da je jednom, a već kad 2-3 puta, onda već čovjeku pukne film. Jel? Ali dobro. Za danas je dobro. Danas je mir. Svi čekaju poteze. Ali, koliko ja vidim, slabo ih ima. Oho, evo, stiže čika Katoš, gazda mola. Kako loše ide? Stiže čika Katoš. Evo, vi danas na ovom molu imate i jednog gosta, najavljenog, ako se ne varam. Da. Taj među pošteni ima je. A na što to mislite, jer bude problema kada... Ovo je vaš mol, vi ste ga sagradili. Da, to je moj mol. To radili, pravili, ulagali trud, novce. Održavamo mesto za pecanje. Hranimo, panjeve postavljamo. I tako. Onda dođe ta zimska sezona za babuške. I... Onda ima nas. U peta znaš koliko nas je bilo? Skoro 20. Na svaki 10 metara po neko. A šta bude kada vi namerite da dođete da lovite na svom molu, a zateknete druge ribolovce? Pa onda zamolim x puta da bi ja pecao, ali ja inače retko pecam, znate. Zlo je u tome da dođi ljudi ujutro dok je mrak i onda do večer ostanu tu. Pa ti kad hoćeš u stvari, ja kad bi pecao malo, onda moram ih moliti da mi napravi mjesta i da se oslobodim da bi mogao pecati. Sad, od normalnih ljudi oni razumeju. A ima koji su tako malo nesvakni pa neće da razumeju, onda se svađamo. Bilo je slučaja da smo čak i nisam ja, nego ovaj koga sam terao za miliciju. I ona na svoju zlo, milicija izaša pita, pa šta je, to nije. Pa kaže, onda si pitao da možeš pecati, ne. Pa onda kaže, šta se buniš. Onda ga milicija oterao. Jer zabraniti ne može, mislim, voda je svačija kad imaš dozvolu, ali mislim, kej, koji si ti pravio, to isto tako da ti uđe u kuću pa ti počne komandovati tamo unutra. Evo, stigli su deca, to su moj sin i unučadi iz Mađarske. Idem da ih pozdravim, prijatno, uzdravlje.
Meredov, boga mi, ovako za ozbiljniju ribu je spremana, ali jeste. Čuvarka još nije rasklopljena, približava se 10 sati. Vrijeme se jako promijenilo i danas izgleda da slaba vajda. Bila je samo jedna mala babuška, to sam puštio. A vidit ćemo šta donese sunce, ovo što izlazi, možda donese nešto. Pronašao je da probao hranu. Malo hrane, malo crvića, malo gliste. Ja pecam na feeder, to volim. Pa vidit ćemo. Vidim oko mene pecaju na plovak, nešto se dešava. Desi se onda i kod mene. Nadam se. Ako ne sad, u 12 sati će se desiti. Jeste li dolazili prethodnih dana? Ne, nisam ovdje bio. Bio sam na Čičovima. Tamo sam imao babuška deverika, imao sam jednog malog šarančića, lepoga. To normalno tamo pecam, puštam. A tako će i ovdje biti, verovatno. Ako upecam, verovatno će puštiti. Možda dve da se ispeku, ovo drugo puštiti i tako. Neke onak miruje na hrast. Da li će ova ribica u čuvarki uskoro dobiti i društvo? Ako tako ostane, onda neće. Jer u 10 sati mi potez, samo ovaj potez. I dosta je hladno, pa neću duže. Ja rekoh ribica, a nije baš mala babuška, odnosno srebrni karaš. Da. Koliko procenjujete da je težak? Pa oko 17 reka. Tako, prilike. Plus, minus. Je to prosječna veličina za ovo doba godine na ovom mestu? Pa sigurno, ne znam, ne dolazim ja često ovdje. To kad malo imam vremena, onda izrađem i... Pobegli ste od gužve, niste sa one strane mosta? Ne, uopšte. Ne volim ja tamo. Naročito sa obale to ne ide. Jako puno dolaze sa strane, to kažu da je takmičenje tamo, nisam ih ni vidio. Dokoliko ostajete obično kad? Pa ako dođem u 11, onda do 4 sata. Ako od 10, sad ću do 1, mislim, tako otprilike. Dosta ih hladan vetar, pa ne može tako da se sedi. A i nedelja je vrijeme i za, kako kaže jedan vaš kolega, za žutu supu. I za žutu supu, da. Tako. To obavezno. Evo, preko puta stiže još jedan kolega. Izgleda da mora mnogo da se pazi kada se hoda po ovim molovima. Uga i mora.
sve su istruleni. Ali niko neće da popravi. Pecati svi hoće, ali popraviti niko. E tako tu. Kako majstor, kako kačeš? Da je čora, vidim da nema ovdje. A tako znači, aha. Mogu ti da leže dole, da neće i naiđe samo i... Je, za prednje peraje. O, muko moja. Prednja peraje. Eto. Znači ima je dole, samo neće dole. Koliko ovdje ima ribe? Pa jedno 7-8 kilo. Ima toliko? Ima. Ima. A koliko je to komada? Pa jedno 15-12, tako. 12-15 komada. Za koliko vremena? Pa 3 sata, tako. Ovo je dakle prva tura? Jeste, da. Pa se vraćamo po drugu. Kaži mi, šta je danas bio mamac ovako najuspješniji? Šta je uzimao? Pa najuspješniji je crv. A i bilo je i na glistu. Crvenu glistu. Ova ima nekih 700 grama otprilike. Tako. Takve su danas bile najveće? Jesu. Jesu. Zna se desiti od kilu neka, ali danas takih nažalost nema. Pustimo da živi. Da li im je tesno u toj čuvar? Pa nije, ima mjesta, ima. Koliko ih ima? Pa 10. Jeste poranili? O, rano. Pre mrak. U koje doba dana je riba bolje rodila? Pred zoru. Samo svitanje. Sad malo loše, ali bit će bolje. Gledamo skine glist. Skine? Odmah. Vataju smuđe tu. Noću.
Znači ima dosta i ovih pokidanih milona. Mi ima svašta panjeva. U panjevima svašta ima. Sistema dosta. Ste vi danas izgubili koliko panjeva? Desetak. Danas? Da. Svaki put tako. Jako puno granja ima i svačega. A čovjek tu sad kaže preko puta živi i kaže da ima i potopljeni čamac. I svašta. Danas slabije nego prethodnih dana, ali bit će bolje. Malo juče snijeg bio, povjerovatno zato. Šta se dešava preko puta? A kum dobacuje. Kum je malo više uhvatio, pa se smije. To je to za danas. Od nas toliko. Iskljajća. Smeće. Smeće nosimo kući. Brane, čuvarka ti je ovdje.